Afrička svinjska kuga pojavila se 2007. godine prvo u Gruziji, a onda raširila i na druge zemlje. Virus je bio inače prisutan samo u Africi dok nije počeo da se širi svetom. Zbog afričke svinjske kuge do sada je uništeno 50% životinja na globalnom nivou. Posledica se pojave afričke kuge. Ali stigla je, ona je, eto vidite, putovala je 7-8 godina od Kine preko Rusije ovamo do evropskih prostora. I naravno one zemlje koje su uspjele da se zaštite preventivno na prve adekvatne mere, one neće imati posljedice ove, kao što smo mi nespremno smo dočekali i taj događaj, tako da posljedice mogu zaista biti, ako se radikalno ne uradi nešto po mojim procenama, za godinu ili dve dana mi smo na gubitku između 400 i 800 miliona eura. Zavisi koliko životinja budemo žrtvali. Nije to samo da ste žrtvali jednu životinju da vam je ubio. Ta životinja kad se zakolje u paritetu 1:3, ako je ona 200 eura vredna, ona, vi ste izgubili 600 eura, jel tako? Drugo, izgubili smo narod, nema mesa. Ucenjivat će nas ovi sa zapada koji imaju viškove, kao što je to svuda praksa, moramo dati toliko za novo meso, nove polutke i tako dalje. Tako da to ja apelujem da mislim da je najhumanija mera da divlje svinje svedemo kao što je savremen svet to sveo u takozvane rezervate i zoološke vrtove. U rezervate, bar privremeno, veće koncentracije zbog, da ih možemo kontrolisati, pa ćemo posle videti ako, kako lovni turizam bude zahtevao. Divlje svinje objektivno ne mogu više da izađu iz rezervata. One se tamo drže i najhumanije je za nje i na kraju krajeva i one obolevaju, ugibaju. Tamo će biti mnogo veća zdravstvena kontrola, preventiva i mislim da će time naši turisti koji dođu ovde kod nas imaće blagodeti da vide zdrave životinje bez nekih ozbiljnih mogućih posljedica kad su zoonoze u pitanju. Prema tome, moj predlog bi bio, evo, imamo lovaca dosta, u roku od mjesec dana da se sve divlje svinje neutrališu. Da se meso podeli narod, kako to već lovci odradi, ko to odradi. Time će država mnogo manje će nas koštati. I jedan značajan broj, jedan nukleus životinja, pošto je to životinja koja se razmnožava brzo, mi ćemo je razmnožiti naredne 2, 3, 5 godine, imat ćemo, ali ne možemo ovako nekontrolišano divljački iz pre 100 godina manirima držati tako životinje. Sad su se promenili uslovi, svet putuje mnogo brže, razmena patologije iz celog sveta između, nekad je namerna, nekad zlonamerna, nekad je dobro namerna, tako da lično predlažem da se izvrši eradikacija, tako da kažem, na naredni mjesec dana da se lovci Srbije postroje u dogovoru sa komšijama, Hrvati, Bosanci, Rumuni, i da se ako može, ako ne može, mi na svom prostoru zatvorimo prostor i stavimo taj životinj, nukleus tih životinja u ovoj... Kako? Je to izvodljivo? Kako? Što nije? Pa to nema neki veliki trošak. Ispucat ćete, ne znam, ko treba, 100.000 metak. Pa to je, mislim da je to stvar vlade Srbije. Ona upravlja kapitalom i narodom i socijalnom i ekonomskom politikom, bar ja po ustavu koliko znam prema tome. Da, ali ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo, vodoprivredu, lovstvo, sve pripada ministarstvu? Pa oni su samo izvršni organ vlade. Prema tome, oni su ti koji će to sprovesti pod njihovom kontrolom. Ja koliko sad vidim, naravno, proteklih 7 do 10 dana vode se, vode se debate kancelarijske, tako da kažem, nisu to akademske, nego prilike većina ljudi koji tamo učestvuje nisu direktno zainteresovani, maltene, za to. Pa onda se pozivaju na ustav, pa pozivaju se na obaveze jedne, prava, druga i tako. Pa pitanje je za Srbiju, hoće li da izbroji te pare koje će građani platiti, će to da reši za mjesec dana i onda nema kuge dok se ne nađemo. Inače, ako ovako krene struktura naših gazdinstva, ona je u naseljenim mjestima i gotovo je nemoguće. Ljudi odlaze jedni kod drugi, u posetu dolaze veterinari, sele se iz jednog u 16 dvorišta. Danas tako je organizovana naša struka. Na kraju krajeva i saobraćaj u toku, tako da zaista oni koji su uložili pošteno pare i imaju dobre namere, imaju štete. Da li će država moći svima da isplati, ja ne ulazim u to, ali znam da mislim da državu treba zaštititi, da ako tako organizujem, šta nam znači divlje svinje u toj meri, anarhičnom stanju, i one su pogubljene, nije naš human odnos prema tim divljim životinjama, namnožile su se i tako dalje.
Mislim da one treba da se svedu u rezervate koliko se može, da nema izlaska iz rezervata kao što je to u svim zemljama evropskim. Krenite od Austrije pa ćete videti dalje gore, na sever do Poljske. I onda kad se polako skrene, stvore se uslovi da izbegnemo tu ekonomsku nedaću, to je ozbiljna stvar, pa se nije to samo za ovu godinu. Posledica će biti iduće. Ja sam računao, mi kad gledamo na gubitke koji su mogući, to vam je negde 400 miliona u nekom minimum, 800 do milijarda. Pa zašto mi da damo, mislim, zaradimo milijardu, mi treba da izgubimo milijardu, dakle 2 milijarde. Mnogi sada gledaju i kažu da je ovo teorija zavere. Ma kakve teorije? Ma nema veze. To kao kad pričaju, ne znam, kao kad pričaju došlo meso iz Španije pa je jeftinije, zašto jedu GMO meso? Ma nema veze. Španac proizvede 3-4 tone po krmači žive vage, mi proizvedemo 2,5 tone. I nije, znači, naša utakmica, tako da kažem, ko to priča? To su pričaju ljudi koji nastoje protekli 30 godina da Srbiju zatvore i izoluju od ostatka sveta, da bi mogli lakše da manipulišu narodom i ne upravljaju sa masama. To nije tačno. Nije ni humano to reći. To nema veze. To, pazite, kad danas, u 21. veku, gde je protok informacija tako, pa kako god vi to pogledate, nema nikakve. Vi možete da ratujete. Virus je uvek pogodan za, evo, od COVID-a pa redno. To je uvek u džepu rešenja, ali nije, on je prošla skroz. Pojavi se i u Poljskoj, ali Poljska je dočekala spremno. Zašto Poljska je dočekala? Zašto ima 18 miliona svinja godišnje? Srbija je nekad imala toliko krmača koliko ima Poljska. I izlaz? I rešenje je, znači Poljska i danas izvozi svinje, mi uvozimo meso i svinje. A naše rešenje za ovo? Pa naše rešenje je da se zatvori, da se lovci pozovu, da se organizuju, da se sve divlje svinje neutrališu. Jedan deo da se ostavi koji će ići u rezervate, ja ne znam koliko sad Srbije ima lokacije ili rezervata, jedan deo što treba u zoološke rtove i nema više divlje svinja. Zaboravite na divlje svinje. Kad se organizuje to sve gde će se u rezervatima držati, lovištima, i kako se već zovu, tamo možda i da dođe u Beograd, da dođe u Novi Sad na liman, da dođe u divlje svinje ili da se šetaju ovde, pa to prenose kao divlje životinje. Prema tome, sve druge priče su utopija i ozbiljna moguća posledica za po sve nas.